Budžet za 2023. godinu je, naravno, osnova funkcionisanja rada lokalne samouprave i javnih preduzeća i u njemu su zadržane brojne aktivnosti, investicione i jednostavno omogućava kvalitetan rad budžetskih ustanova i mnogobrojne investicije. On jeste veći od izvornog za 227 miliona dinara, ali da podsjetim da smo mi tokom 2022. imali 4 rebalansa. Nadam se da će tokom 2023. godine, iako nam globalna situacija ne ide u prilog, da ćemo takođe imati nekoliko rebalansa pozitivnih. Ja očekujem već ponovo, tradicionalno već u zadnjih nekoliko godina, početkom marta, kada napravimo završni račun za proteklu godinu, da ostane izvesna količina neraspoređenih sredstava i da to pre svega u tim početnim rebalansima namenjujemo za investicije. Mi smo izdvojili više novca za socijalnu zaštitu, za decu, za predškolsko obrazovanje, za osnovne i srednje škole, za medije, za sport, pa do nekle, kada pogledate i budžet u odnosu na prošlu godinu, početni više i za investicije. Tako da to, da tako kažem, daje veru da će budžet i biti dobro realizovan, ali i da će biti takođe investiciona godina dobra. Ja sam više puta ponovio da je 2022. godina po meni, ali to govori brojke, jedna od najboljih investicionih godina u proteklih deceniju i po. Mi smo u budžetima imali nekde oko 500 miliona dinara samo za investicione aktivnosti. Na kraju, kada pogledamo šta smo sve dobili i od drugih ministarstava i od prekograničnih programa i donatora, mogu da vam kažem da je u toku 2022. godine 896 miliona dinara uloženo u investicije.